Vremena su zla, zla vlada. Gde god je kakva vlast, gde god je kakva katedra, tron, svugde je prevara. Naravno da čak i oni koji su svesni satanisti, i oni žive u nebulozi da će im đavo dati da budu vojvode neke u paklu, a ne da će biti kuvani večito. Nadaju se da su oni neki izabrani. U suštini, svaka gordost misli da je ona za nešto izabrana i da ona nešto zna, i onda joj priđe đavo i onda totalno zaludi u svojoj ideologiji, sekci, jeresi. I onda malo po malo đavo je postavlja sve agresivnijom i sve pogubnijom za okolinu. Tako je od uvek bilo. Ja sam baš pre neki dan slušao i tu sam ženu neki puta ovde pohvalio zbog borbe protiv špricanja. Sećate se pre da su istaknuti jedini protiv nasilne obavezne ovih injekcija. Bilo ono udruženje Nova, pa je tu bila Svađana Velkov i doktorka Jovana Stojković. Posle je doktorka Jovana otišla malo u Vučićevu politiku i otišla nam sa ovih litija, a ova doktorka Svađana je ostala da priča medicinsku priču savršeno dobro. Međutim, kad ti pustiš čoveka na neku emisiju, da on dva sata priča, a nije svetitelj, i ne poziva se na svetitelje, nego da on iz svoje glave tumači sve i svašta, onda je normalno da će sekta da nastane. I sad, poslušao sam prvi deo tog njenog intervjua, skoro je to bilo pre dve nedelje. Hoću da vam pričam zašto nema sloge da se izbavimo iz ropstva, nego i kad se okupe da ratuju protiv globalnih neprijatelja i ovih plaćenika domaćih koji su ovde instalirali, oni im u stvari pomažu da ih još više sate. I ovo je savršeno divan primer, samo što ja nisam izvadio podsjetnik šta je ona sve tu u drugom delu promašila. Nego sam slušao prvi deo savršeno dobro o lečenju prirodnom medicinom, o načinima trovanja da nas truju kroz špriceve, kroz lekove, kroz obrazovanje duhovno nas truju, kroz pornografiju, sve to lepo bi... Sve to lepo bi dok nije došla na temu da duhovnu, o kojoj ona žena pojma nema, a pošto je DRMR, kako se zove, ona je pomislila da i to zna, da možda razume. I onda je ona rekla da su religije izmišljene, kaže da unose razdor među ljudima da bi globalisti lakše vladali. S time je ubacila i pravoslavlje Božje. Pa je onda uzela se đavolu drage teme reinkarnacije, pa se nalupala za sve stvari što kaže naš narod. Kako je ona čitala Sveto pismo, nije ona dušu otvorila da primi reč Božju iz Svetog pisma, da ono što je nejasno pita nekoga svetitelja koji je to pojasnio, pročita negde, nego je ona uzela Sveto pismo da pretori gde tu ima podrška već njenom ubeđenju da postoji reinkarnacija. I onda je nešto ona negde pročitala što joj liči na to, i onda je ona protumačila kako je protumačila, na traške naravno, koji svaka sekta
svaki čovjek gord koji pristupi Svetom pismu, jer piše u Svetom pismu Bog se gordima protivio, smirenima daruje blagodat, on na traške ga đavo izvijuga mu iz pogrešnog ugla da pogleda na svojim razumom. Ljudski razum je plitak potak, znači što bi rekao naš narod, znači ništa prema mudrošću i razumu Božiju. I ljudski razum služi samo da vidiš koliko rupa imaš i koliko si ograničen i koliko si nemoćan, da shvatiš šta je dobro, šta je zlo, i ako hoćeš potpuno da se prepustiš dobro, onda nađeš pravoslavlje, nađeš crkvu, nađeš svete tajne i uzrastaš iz vrline u vrlinu. A ako nećeš, ideš kod đavola, prepuštaš se njihovim gordostima, sve dublje i gore, i to je to. I sad ona je, naravno, kao i te sve svetske sekte, mnogo vole tu reinkarnaciju. Te onda laže kako su čitale pogrešne knjige od nekih kauboja koji su to u neka vremena bili u mantiji pravoslavno, i ne znam šta je ona, gde ona to kopala, nalazila. Dava je đavo da nađe sve, jer je se već ubedila u taj smer. I da su sveti oci sakrili mnoge knjige, jesu. Kao što ja danas kažem vama, znači pola ovih videa što snimaju na YouTube-u, ne pola, nego svi, ako se ne pozivaju na svete oce, treba pogasiti, ne treba dozvoliti da se širi glupost. Da li je svesna glupost ili nesvesna, da li oni to svesno rade ili ne, to nije bitno. Bitna je stvar, ako mi po svetim ocima znamo da je to štetno, što bi ja pustio njega da priča? Kakva demokratija? Nije demokratija da me ti pojiš đavolom. To je zločin. Zato su mediji opasno odgovorni. Odgovorniji posle političara, izdajnika, najveća proklestva za izdaju ide na medije i na novine. Pa tek onda na policiju i ove ostalo. Tako da priča ona neke pričice. Jesu sveti oci 382. ili prve, kad bio drugi Vasilijski sabor, odvojili sve nekanonske knjige, sve ono što je sumnjivo bilo u predanju crkve, što su pisali mnogi, prepričavali, pa grešili u prepričavanju, sve je to odbačeno, ostavljeno je ono što je sveto, čestito, i to sa ovim knjigama koje mi znamo pravoslavnoj, u pravoslavnoj crkvi, sa takvim su svi svetitelji postali svetitelji, njihove čudotvorne mošte, i sveti Vasilije Ostroški, i sveti Stefan Dečanski, i svi svetitelji čudotvorci, sveti Nektari Eginski, svi su istu veru imali, iste knjige čitali. I sad dođu neke žene, svaka čast za medicinu, upadne u duhovnost i nalupa se žena, proklinje sve ono što radi. Jača one neprijatelje globalne sataniste, to vam pričam, jača onu protivničku stranu, a ne shvata šta je. Zato smo kod vlade dole pročitali kakvi su Srbi bili 1918. godine, da se vidi šta znači Bogu se vratiti, da se vidi šta je pravoslavlje, šta je ugledanje na svetitelje koji su se ugledali na Gospode. I sad ona priča kako nebulozne priče, kako ima neka agencija američke vlade, nemam pojma, u Virginiji, koja ispituje temu reinkarnacije i dokazala je da reinkarnacija postoji, i onda daje jedan primer koga ja gledam. Daje jedan primer kako su neka porodica rimokatolika, papinih poslušnika, lažnog hrišćanstva, imala neko dete koje je tvrdilo da u Japanu živi njegova porodica u kojoj on žive u prošlom životu, i da u ormanu te bake koje on smatra svojom sestrom u prošlom životu, jer je on ranije umro kao malo dete, i u tom ormanu tu i tu imaju slike koje govore uspomenama iz detinjstva. I nagovori roditelje da uplate kartu, odu u Japan, nađu tu neku baku staru i ispričaju joj tu priču, i kažu joj da u toj i toj ti oci stoje slike, i da on zahtjeva da mu se predaju, i ona njega prihvati, ta baka Kobijagi, za brata rođenoga iz prošlog života, on ju za sestru, i kao nasledi te slike i kao tvoj dokaz za reinkarnaciju. A to samo debil može da poveri.
nešto neverovatno. Pravoslavni znaju da demoni za delić sekunde možda bude sad, može da bude u Americi. Odavde. Nemerljivo brzo. I da može da proriče sve što se do sad desilo. Da pogodi, sve je snimio, sve je video. Video kod neke babe u Japanu, tamo slike u fioci. Otišao kod ovoga tamo, napravio mu viđenje cele te sobe, cele te babe, kako ona izgleda, i ispričao mu podatke kroz snove ili kroz pomisli ili ne znam kako. I ovo sad kao dokaz za inkarnaciju. To su idiotizme. Onda ćeš pitati svetitelje šta znaju o duhovnom životu, ali ćeš trojčati svaku kome padne na pamet. Svašta se ona tu još nalupala, žao mi što nisam taksativno to uzeo da analiziram, ali htio sam da spomenem to, ona se iskreno bori protiv globalista i ovih metoda, a jača ih. Jača ih jer kaže Gospodu, ja sam ne znam Božac, ja ne verujem u tvoje vaskrsenje. Ja ne kažem da ovde živim samo jednom, početno, ovde je počeo moj život, ide na ispit na strašnom sudu kad se upokojim i ide na večnu odrednicu. Ili kod anđela ili kod demona. Nego ja ne verujem da ste spasitelj, verujem u reinkarnaciju. I onda kome Gospod da pomogne? Onda ovi neprijatelji jačaju i hoće da špricaju, hoće da truju, hoće da zaprašuju. Morao sam o tome da pričam jer stvarno je neverovatno koliko takvih ima, kao i ovaj dunđer ovde prošli put što sam spominjao. Volao bi on da se bori protiv nekog trovanja, o čovjek ušao u masone, đavo iman, veruje u neki ekumenizam, neku novo jugoslovenstvo, znači čovjek đavo iman, a hoće slobodu. Sloboda se daje ovde, u ovoj zemlji sveti, mi sad ovde hodamo po zemlji sveti, ko zna koje su mučenike ovo da sve mučili. Kroz pet vekova Turaka i prethodne istorije. Sve te mučenike hrišćanske. Poučeni njima mi živimo i dišemo i verujemo. A ne svakog Indijanca koji dobije dva sata sam da priča i to nigde neće da dođu da se sučale sa pravoslavnim mišljenjem. E sad, ću da dam bratu... Gde je Nebojša? E, ajde. Brat Nebojša ima nešto da nam kaže, pa ćemo vidjeti šta je to. Pomaže Bog, Hristo se rad. Pomaže Bog. Hristo se rodi. Sreća vam nova godina. Ja se izvinjavam što vam uzimam vreme. Da kažem o sebi, ja mislim da sam ja bedniji, crv i grešniji od svakog vas ovde pojedinačno i nisam dostojan ni noge da vam operem. Toliko o sebi. Zašto sam tražio reč od oca Antonija? Hvala mu na tome. Zupravo zbog ovog platoa ovde. Ja sam bio u dostojnih. Bratio sam se sa njima po Katanićevu, protestovao i tako dalje. Benđer nas je vukao za nos. Neki ljudi su shvatili tu prevaru ranije, neki kasnije. I to je razlog zašto hoću da vam se obratim. Ja sam već nešto po ovom pitanju rekao ovde. Međutim, kad sam tražio da nađem to na YouTube, nisam uspio da nađem. Možda moja nesposobnost, možda i sečeno, ne znam. Pa nije loše za svaki slučaj da ponovim. Hoću da kažem nešto o tome šta je njih držalo ovde. Svima je vama jasno da je to pitanje UDBA. Znači, UDBA ih je formirala, UDBA ih je držala ovde godinu dana, UDBA ih je i rasformirala i počistila ih jednim potezom. Znači, kao da ništa nije bilo. E, pa nije baš tako kao da ništa nije bilo. Nešto je bilo. Ja, kao taj bedni crv, tražim rupu u zakonu. Gde vidim rupu u zakonu? Znate da je ova izdajnička vlast donela takav ustav po kome može jedan glas da odluči da li će neko da bude predsednik ili da li će da bude opozvan sa mesta predsednika. E, to je rupa u zakonu za koju se ja kačem i kažem, oni što su sklonili ove šatore ovde,
oni su slavili datum 16.6.2020. Ja sam pre njih, ja slavim datum 14.6.2020. Znači, kako Tunđer kaže, prvo u vremenu, prvo u pravu. Znači, prvo se formira država, a se onda formira skupština. Oni su slavili datum kada je formirana skupština. Znači, bitno je samo da se memoriše da nije rasformiran ceo pokret Dosmini. Ja sam ostao tu. Ja sam iz tog pokreta Dosmini koji slavi datum pre njih. Zašto vam ovo govorim i zašto je ovo važno? Vidite, UDBA ima podatke sve o svakome. Znači, oni od čoveka grešnika mogu da naprave moralnog tipa, ne znam ja kako, od perverznih lopova može da naprave državnike, znači jednostavno mogu da rade šta hoće, i to oni i rade. Od 45. godine, kad smo okrenuli leđa Bogu, prepustili smo se sudbini UDBA. Po čemu je karakteristična delatnost UDBA? Po tome što sve rade na štetu ove jadne Srbije. Rezultat ovoga svega je u stvari delovanje UDBA. I ovo sad što su odperili od Ade Tunđera, i to je na štetu Srbije. Monah Antoni je prošle subote ovde lepo konstatovao da je njihov program interesantan, da ima dobrih stvari, ali da ga vode buđami udbaši. I to je istina. Znači, ja sam ostao jedini od tog pokreta ovde i hoću samo da registrujete da taj pokret nije ugašen. Zbog čega je ovo vrlo bitno za Srbiju? Zamislite sada smenu ove veleizdajničke vlasti. Formira se neka nova vlast. Ta nova vlast može da poništi sve zakone, ali ko će to u svetu da prizna? Niko neće da prizna, svi će da budu opet protiv Srbije. Mi smo, kako se zove, na meti celog sveta. Početak pokret Dosmini Srbije, koji je formira tada, 16, odnosno koji je formirao državu, 14.6.2020. Ako se živi taj pokret i ako opstane, onda je Srbija registrovana od tada i poništavaju se sve veleizdajničke odluke od juna 2020. Zato je bitno da taj pokret opstane. Normalno, ja uopšte ne gajim iluzije da ja tu mogu nešto sam da uradim. Znači, oni su toliko upropastili Srbiju da to najumniji stručnjaci Srbije teško da mogu da iščupaju i moraju da se upregnu. To će od profesora Ljubomira T. Grujića preko profesora Kosta Čavoškog. Zašto Kosta Čavoški? Zato što treba ukomponovati, znači, tu novu državu sa rezolucijom 1244 da bi to sve opstalo i tako dalje. To je moja ideja i spreman sam sada da oslušam kritike oca Antonija, ako ih ima, ali molim vas samo da registrujete da pokret Dosmini Srbije nije izumro, nije ugašen. Ja nastavljam, ja kao pojedinac po ustavu važećem, gde jedan glas je suveren, ja nastavljam taj pokret. Eto, istorio sam se. Znači, u slučaju, da ne daj Bože da mi se nešto desi, dajem ovlašćenje monahu Antoniju i svima vama, njegovim vernim pratiocima, da nastavite taj pokret. Ne morate ništa da radite dok se meni nešto ne desi. Ako mi se nešto desi, mislim, vi procenite kako ćete i šta ćete. Znači, ja sam ne mogu ništa, eto, voljan sam da ustupim svoj taj glas tog pokreta nekoj novoj vlasti koja se bude formirala, jer ne verujem da ovaj izdajnički režim može da potraje još mnogo dugo. Nadam se, ne znam. Hvala ocu Antoniju na mogućnosti da kaže koju reč. Izvinite, molim vas, što sam vas uznemirio. Eto, toliko mene. Hvala. Bogu hvala na svemu. Znaš da sam ti rekao da se ne slažemo, znači da imam, ne,
imam da kažem. Ne da kritikujem, nego je jako korisno to da nam kažeš šta misliš, a naše je da tugujemo što nas nisi shvatio šta smo pričali sve ove godine. Znači, urgentna potreba srpskog naroda i svakog pojedinca, pravoslavnog, svesnog rodoljuba, je da se spreči genocid, ako je moguće, što pre, da se spreči jeres, pokušaj sprovođenja papizma u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. I treba nam sloga u borbi na pravoslavni način. A ne priča šta ćemo da radimo kad se oslobodimo. To su dve različite stvari. Šta ti pričaš sada i... Ne sada, nego pričaš ti prošla dva, tri govora kad si ovdje se vraćao. I onoga šta mi pričamo. Mi kad se opravoslavimo i kad se oslobodimo, prvo kad se opravoslavimo, mi ćemo se osloboditi. A opravoslavit ćemo se pre ako sad budemo branili veru i organizovali se protiv genocida, brinuli o svojim bližnjima, koliko je do nas, pre će sloboda da dođe. Kad dođe sloboda, mi pravoslavni znamo. Rekao sam ti, čak ne moramo ništa ni da menjamo. Možemo sve ove NATO plaćenike koji sad vladaju da ostavimo na vlast, samo da propušimo rupu svakom u kancelariju sa nišanom i povremeno jedan da radi našo. Kao za obavezno radno vreme, da ima da opali koji put, i povremeno da im se daju savjeti, stručni timovi šta treba da sprovode, a oni nekad nastave da sprovode, može sprovodi ko će. Mi pravoslavni znamo šta su sprovodili Nemanjići, šta je pravoslavlje i svetosavlje, tako da nam to ne treba ništa novo. A ovo priča da se ja oslanjam na neki tamo komunistički ustav, na neku demokratiju, da ćemo mi njima naći u njihovom načinu rupu u zakonu, to je isto ko kad bi mi sad u logoru dogovorili se zatvorenici na doživotnu robiju, da proglasimo da smenjujemo upravnika zatvora. I mi možda se složimo, ali od sad nema nikad ništa. To je spada u domen mašte. Takođe, pričao sam tu o tom blesavom pokušaju, to je meni blesavo bilo, pomrli smo od smeka ovdje, kada je to bilo 14. To su mašte ljudi, znači nešto neostvarivo. Kad je duo ovaj, kako se zove, Petar Čelik, proglasio slobodu svakoga nas ovlastio da budemo, ja slučajno se zatekao to, ovaj moj monak što je bio sa mnom, on pobegne uvijek kad je nešto čudnovato i ostavi mene samo. I on prvo kaže, ajde priđite svi. I u tom govoru Petar Čelik, na koga se ti pozivaš, da posle nije istrajao, ali da je to dobro uradio, taj dan prvo je slagao da je dobio blagoslov od vladike Artemije, čak ni to nije tačno. I onda, kako se zove, Uka Buka, tu jedan dan cirkusa i naravno mašta se ne može ostvariti, mašta ostaje mašta. Onda se polako vremenom ućutao. Jedini si ti iskreno što da govoriš. Dobro je to što si ti primetio da ovde ispravnu priču pričamo i da smo istrajni, to je hvala Bogu. Ali, kao da nas ništa nisi slušao, ne razumeš i ne razumeš, ne znam sad šta je, nije bitno. Ali mi je drago da hoćeš da kažeš i da možda da kažeš da ovo nisu YouTube emisije, pričam ja samo, pa pričaš ti samo, pa možeš pričati o čemu hoćeš i kako hoćeš, nego bukvalno priča o pitanjima bi uopšte bitnim za cijel narod. To tvoje spada u domen mašte, to nije korisno. Nije korisno živati u toj zabludi. Jer nas hoće gospoda spasa, sam gospoda. Ja sam dole kod vlade, moraš to poslušati, pročitao taj, poslušat ću ti na Viber. Ispričao sam kako, šta znači kad se Srbi Bogu vrate. Kad to krene, čestit život, onda krene i razum, onda krene i sloga, onda krene, onda neprijatelji samo i počne da beže. Onda krene volja za borbu, onda krene sve. A ovako ne može instant. To što ti kažeš to bi bilo instant rešenje, ali niti imaš pristalica, niti ćeš ih imati,
niti imaš naroda dostojnoga da bude u slobodnoj pravoslavnoj Srbiji, nemaš materijal s čime da zideš školu, imaš samo teoriju. Od koje matematički ništa neće biti dok se Srbi Bogu ne vrate, dok ne dobiju blagoslov sviše, dok ne dobiju razum sviše. Razum, Bog je razum, a mi smo ovdje samo toliko ograničeni da čim pomislimo da imamo razum, mi smo u stvari živo imati. Zanese nas đavo gordošću, pomislimo da znamo ovo, znamo ono i to je. I, ajde, slobodno. Izvinjavam se, zaboravio sam jednu stvar. Ne želim da pariram ničem što me onda tato mi rekao. Želim samo da podsjetim na jednu stvar. Ovde koji je, sam upoznao Srđana Žunića, reportera, kako je pokrenuta ta akcija sklanjanja ovih, ja ću opet da pričam ovu svoju priču. Srđan Žunić je podneo jedan podnesak patrijarhu, podneo je u patrijaršiju, ne znam da li ste to videli. Ne interesuje me to, jer to nije crkveni način, nisam čuo. Zato sam to hteo i da kažem. Pitanje njegovo koje je postavio patrijarhu je to da li su dostojni kada su se promovisali tamo u knezove, voždove i tako dalje, uskrnavili manastir u kome su to uradili. Pa poruka Srđanu Žuniću je to pitanje za ovde, a ne za profiterija tamo koja je ista ekipa kao Vučić, Tuđin i tako dalje i tako dalje. Znači ovo ovde je to trebalo da se prodiskutuje. Izvinite, molim. Hoćemo mi da opomenemo sve, a nećemo nikoga da sprečimo da dođe, niti da se obrati. Možeš svako da pričaš šta hoće. Nego, tome se nisam obraćao zato što brat Srđan isto malko to, kako da kažem, samopouzdano ko ti neku ideju misli da je to ide. On se tako fokusirao samo na njih, navalio i sad način na koji se to radi mi se nije svidao, zato sam ćutao. Zato što nama nije problem sada da mi prozivamo patrijarka što su mu dunđerovi upali tamo da proglase vitezu. Ja sam mislio ti ćeš kao neka vlast da me proglasiš bar u nekoga princa. Ja i samo prenosiš ovlašćenja. Ti se pređe kod dunđera. Šta bi se? Nego, kako se zove? Nama je problem sa patrijarkom Porfirijem samo jedan. Baš me briga s kim živi, kako živi, gde živi. Samo mi je problem što je imao u planu da se ujedine s papistima. Da ne sme papi da čestita da izjavlje saučešće među svetima. Engleskoj babi, protestantu i sektašu, isto tako je onaj Elizabeti čestitao tamo, ne znam šta, oko upokojenja, da će biti zaštitnica vere. To su bitne stvari, a ovo sad nebitne stvari, oni su prevarili tamo monaštvo, ušlo, sve to u redu. Ali sam prošle put rekao, suštinska tema o kojoj bi i ja, i ti, i Žunić, i Dunđer, i svi ostali mogli da se složimo i bavimo, je borba sada protiv trovanja i ustanka, znači borba protiv genocida koji se sada radi. A ne priča šta ćemo da radimo kad dođemo na vlast ili da vatamo vlast sa neke tamo, da li je Jovanjica, da li je neke teme koje su klasičan kriminal koji rade svi 100 godina, znači ništa tog nema novo. Ima novo. Sad je Vučić došao iz, to sam primetio sad, kad je bio u Americi tajno dva dana prošle nedelje, i sad su mu Amerikanci rekli verovatno da za Jovanjicu više ne sme niko ništa da te pita. I sad je celoj toj eliti koja se javlja u medijskoj sferi, ovi domaći izdajnika, javljeno da ne smije da ga diraju za Jovanjicu i sad on vergla non stop kako, šta je, pomenite mi Jovanjicu, ako ko smije, non stop to ponavljati. Tako da, razumeli smo se, u duhovno, ne mešajte se ako ne znate šta je svetosavlje, ali bez duhovnoga nema ni prave temeljne borbe. Možemo da se borimo da nekog dželata savladamo i zatvorimo i ajde da sprečimo neko zajedno nekom fizikom veće zlo. Ali šta treba uraditi posle i na koji način doći do slobode? To bez duhovnika ne može. Svaki vizantijski car, ja nisam duhovnik, nego prepričavam šta kažu sveti. A svaki vizantijski car pre je vladao tako što je za savjetnika imao nekoga monaka u
pećini negde koji zna volju Božju, koji zna šta je blagosloveno. To je retko, dar koji se retko kome daje. Ovde sad u Srbiji kad bi pitao 99,9% stanovništva misli da zna. Da ima taj dar. A naročito se ta bolest širi preko YouTube-a i preko tih emisija gde svi pričaju. I svakoga kad pustiš sam sebe da opravdava i svoje viđenje dva sata, tebi će on izgledati da zna nešto, ako nisi u toj temi. U prostom narodu. Svaki sebe pravda, maže, okreće, obrće i ako ne poznaješ suštinski tu temu, to je sve opasnost, velika opasnost u mediji, javna reč. Gospod kaže, za svaku ćeš svoju reč biti opravdan ili osuđen. Svaka će ti se reč gledati. Koliko je ta reč jaka? Sam Bog je reč. Hristos koji je došao među nas, on se zove i Sin Boži i Reč Božija. Reč Božija kojom je Bog na tajanstven način stvorio sve. Reče Bog bi ovo, reče Bog bi ovo. Reče kroz Hrista, reče Bog ovako, reče Bog onako. Hristom. I Sin Boži, i Bogo čovek, i Reč Božija. I strašni sudija, koga uskoro čekam. A ovo su vremena gde sve ide pod globalni kazamat, svuda se postavljaju globalni, ovi lokalni diktatorčići, svuda se postavlja jedna svetska ekonomija, jedna svetska medicina, jedna svetsko zdravstvo, policija. Evo, skoro sam vidio policajca, spominjao sam to na liniji. Policajac ima evropski plan kada zaustavlja kamione nedeljno, sve obojeno, ovako, svaki mesec u četiri boje. Znači, i šareno. Izmešano za ovu godinu, kad zaustavlja kamione, kad zaustavlja automobile, kad zaustavlja, ne znam da ima to sve. Znači, sve i na kraju, kad se napravi sve svetske linije vlasti, na kraju planiraju veliki rat i dovođenje lažnog mirotvorca da bude car nad svima. I da, pošto će malo ljudi preživeti taj rat, posle na tim malim brojem stanovnika izvrši digitalizaciju potpunu i čipovanje svega. Znači, ovako zlo u istoriji sveta nije bilo ovoliko razjapilo čeljesti kao što je sad. Nikada. Kakve oni mogućnosti imaju? Ovo sad rat u Ukrajini, to je čista priredba. Nemaju oni dovoljno bespilotni letilica dronova, nemaju ovi jedni napadnu malo pa se posle ih ovi iznenade pa se vrate, pa nemaju dovoljno, to su pričice za malu decu. Oni imaju strašno oružje, ali pošto je njima u planu da potpuno stave ceo svet u kazamat i da teraju ljude, čovečanstvo da se odrekne Hrista i da se i fizički pokloni đavolu, sinu đavoljem, koji će biti antihrist. To ne znači da je on u srodstvu sa đavolom, nego po duhu. I to će tek Bog da dopusti u zadnje 3,5 godine. A do tada oni vrše pripremu. Oni ni sami ne znaju ovi što vrše pripremu dok će. A mnogo su duboko doterali. A nas jedini Gospod može da zaustavi, pošto se radi u celom svetu, radi se nikada ovako jaki nisu bili, može Gospod da zaustavi ako bude željnih istinoljublja, željnih pravoslavlja, željnih moralnog života, željnih da se naroda, željnih da se vrati čestito stara, kakva je bila u našem narodu, da se živi Boga radi, da se, kao ono dole što smo govorili, kao što Sveti Vladika u nebeskoj liturgiji, Vladika Nikolaj kaže da djevojke drže djevojaštvo, da momci se smirenju i čestitosti smiju. Znači da ne rade tako, nego da se poprave. Da svaki na delu u kome je živi pravoslavno, verno, moralno i milostivo prema bližnjem. Pravoslavno, verno znači da čuva veru, bez obzira da li ga patrijarh ili neko drugi ili neko treći nagovara za papu ili ne znam na uniju ili neku drugu sektu, to je dužnost svakoga, ima blagoslov svi, ne blagoslov, nego ima obavezu da brani istinu Božiju i da prima preko istine Božije u crkvi svetim tajnama ispovesti i pričašća
mi kad bi se sad ovde pitali ko se od nas ovde iskreno ispoveda i pričešće, trebalo bi bar jednomesečno ispovedati. Ko tako živi, taj može da dobije razum. A ko tako ne živi, taj dobije neku matematički šablon, nešto izračeno, i to on đavo ga ubedi da je samo to i ništa više, i gubi vreme života svoga i još zamlaći drugi. Nije nama problem ta pričica šta ćemo da radimo kad dođemo, kada se narod oslobodi, nego je problem što smo mi sad u logoru, da shvatimo stanje stvari. Logor opasan, zloupotrebe, genocid, jeresi, svašta u tom logoru, vreba, a Bože Gospode nas spase, prvo da nas spase, da nas oblagodati, a onda i druge da oblagodati, pa da se u toj blagodati spoji. Ta blagodat koja je izvorište u crkvi, u svetim tajnom. Pa ta blagodat da nas spoji, onda ćemo i da se borimo i da znamo šta da radimo. A mi to nećemo uporno, nego ćemo nešto, neku prečicu. Bez pokajanja, bez da zamrzimo zlo, bez da zamrzimo strasti, bez da zamrzimo sebe ovako kakvi jesmo, da svako jutro ustanemo sa mržnjom na ono što smo do sad uradili, da ništa ne valja i da krenemo nešto, da se popravimo pred Gospodom i u Gospodu. Evo, hoćemo neko instant sad rješenje, pojavit će se neko na belom konju, hoće ruski car da se pojavi i da nas oslobodi. Ali kad? Kaže starac Gavrilo, u to vreme kad budemo oslobođeni, ići će, kaže seljak, kroz sela dugo i dugo, da se sretne sa drugim seljakom, da se porazgovore malo. Neće imati s kime. Pomlatit će većinu. Ovdje se radi o genocid špricevima kojima sada uvode dodatno i 5G mrežu i tek tad mogu da šteluju brzinu umiranja. Znači, opasna stvar. Opasna stvar, sveštenici koji o ovome neće da pričaju crkvi, ne smeju da pričaju. I kad ne smeju, oni neće da pričaju. Da hoće, oni bi pričali. Plaše se više ljudi nego Boga. Ako neće tako, oni bar bi trebalo sada da se raziđu među naroda, da ga ispovedaju, da ga pripremaju na smrt. Jer i kažu svetitelji, ko ne bude bio od pravoslavnih, a mi smo valjda kršteni i pravoslavni, bar po imenu, ko ne bude bio spreman da ispovedi veru pred Antihristom po cenu života, da se ne pokloni njemu, da ne primi čip, da ne primi ništa njegovo, toga će da uzimaju pre toga bolesti, ratovi, ti će da umiru kao snoplje. A to se nama sad dešava. Ne treba se nikako miriti sa tim da dželati ubijaju bližnje tvoje, a bližnje tvoje treba savjetovati prvo u bolesti, u nemoći, u ratu, na ispovest, pričešće, pa onda ćeš se oblagodatiti, pa ćemo se onda složiti dalje za Boga. Pričao mi je o 7 godina, mi nije teško. Jako mi je drago što si se obratio, bilo šta da si rekao. Znači, to je tvoje lično ubeđenje, cenim, poštujem to. Rekao sam u čemu je razmimoilaženje. Možeš da pričaš kako god budeš hteo, svako može da pričaš kako god budeš hteo, nikad neće biti, ja pričam samo pa da nekoga nešto ponizim, da nešto uvek može da se kaže i šta god da se kaže, jer to je korisno. Preko toga sad što si ti ispričaj, sad ja malo što sam pričao, pa ako sam nešto pogrešio mi kažete, šta mislite? Pa preko toga, preko bratske ljubavi da dođemo do onog uma svetitelja koji su svetitelji imali, jer Gospod kaže u poslednja vremena nećete imati svetitelja da se savete, nego ćete upravo stradanjem i međusobnim konsultovanjem, međusobnim savjetovanjem dolaziti, naravno čitajući uz svetitelja koje imamo u knjigama opisane i žitija i pouke, dolaziti do puta pravoga, jer svaka pomisao, svako osjećanje koje čovjek dobije u sekundu, danas ima i hiljadu, svaka reč, svaka pomisao, ili od Boga ili od đavola, sreće nema. Ili si se ti nadahnuo dušom, blagodaću Božju, pa si se okrenuo ka dobru, pa si nešto dobro pomislio ili dobro osjetio, ili si se okrenuo prema đavolu, pa te on prevario jer si pomislio da mnogo znaš, da si na prvom putu, da si sve ispravno osmislio, da si nešto posebno, onda je propisao. A đavo ne žusti. Znači, demoni su toliko uporni u zlu i lukavi, da svetitelji kažu da
Da bi ga čovjek video, umro bi je strah. I druga stvar, dubinu zla i smrada koji oni šire, to je nepodnošljivo vidjeti. Ljudskom biću i ostati živi. I koliko u tom zlu on te čeka. Ne moraš da imaš osam onih kosta, osam grupacija strasti ima. Gordost, sujeta, blud, gnjev, srebroljublje, stomakogađanje, tuga, očaj. Ne sam rekao, hvala mi ništa. A tu je nekako, osam rekao. I od tih osam možeš da imaš samo jedan. I on te drži za tu jedno, ove ostale ti izgledaš kao da si njih pobedio, a u stvari te on ne čačka s tim. Njemu je dovoljno da ti imaš jednu od tih strasti, da se ne kaješ, ne ispovedaš, ne boriš, ne postiš, ne moliš protiv nje i da te on ima u šaci. On sa tom jednom strašću tebe svuče u pakao kad se upokojiš. Pravo ideš pri njemu. Tako da, mnogima izgleda da su, meni je smešno, jednom jedan, otac od jednog monaka umeo, a malo su onako ljudi, naivčine, prostodušni, pa sve što pomisle oni kažu, onako iskreno. I on kaže, moj sin, samo si da nema jednu strast, bio bi sve. Jednog razloga. Tako da ne može tako. I sad ti tu, čim u jednoj grešiš, a nemaš ispovest, nemaš pravu um, nema ništa, ne važi. Smirenje i pravoslavlje rađaju ljubav kasnije. A bez toga nema ljubavi, bez toga nema razuma, nema nič. Nema blagoslova Božijega, nema kome je Bog. Bog ne sipa u šuplje srce, koja će odmah da prosti. Blagodat je velika svetinja. Bog čeka da ti začepiš sudove svoje u pokajanju, a da on naspe blagodat večnoga života, večnoga je večne radosti, večnoga mira i spokoja i blaženstva u kojem su već svetitelji i molitvama njihovim, nadamo se. Na njihove molitve, ne na svoje, na njihove trudove, ne na svoje, da se, naravno, Bogu Majkom Presvi, spasimo. Amin Bože da. U ime...